Program svečanog otvaranja kuhinjice učilice počeo je prigodnom priredbom o hrani, koju su pripremili učenici i nastavnici škole Mladost, želeći da iskažu svoju zahvalnost Fondaciji Ane i Vlade Divca, kompaniji NCR, lokalnoj samupravi i svim gostima. Reč je o značajnoj donaciji za školu Mladost. U okviru konkursa Fondacije Ana i Vlade Divac i Fondacije NCR, mi smo jedna od šest škola u Republici Srbiji, škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju, koju smo dobili ovu donaciju. Ono što je najvrednije uvezano za ovu donaciju, to je što će deca zaista koristiti znanja koja će učiti u kuhinjici, učilici, tako smo nazvali učionicu, znanja koje će moći da koriste za svoj život. Kuhinjicu učilicu svečano su otvorili direktorka škole Vesna Todorović, direktor kompanije NCR Stefan Lazarević i direktorka fondacije Ana i Vlade Divac Ana Košel. Donacija je stigla u prave ruke. Nama uvek lepo kad dođemo u Pirotu i uvek imamo predivnu saradnju, ali ovo nam je vrlo značajan i vrlo drag projekat koji smo započeli da radimo zajedno sa NCR korporacijom i NCR fondacijom od 1. januara. Danas deca su nas toliko oduševili sa priredbom koju su priredili i stvarno znamo da je donacija došla u prave ruke. Znači, uradili smo jednu malu kuhinjicu gde oni mogu da uče neke osnovne stvari koje će da im omogućaju da imaju lakši život. Znači, fondacija Ana i Vlade Divac već dugo vreme radi za decu, mi smo preko 200.000 deca na neki način usrećili preko ove projekte, izgradili preko 70 vrtića, škole, ali kad radimo sa specijalne škole su nam nešto prvo na spisku. Kompanija NCR Srbije je pravi primjer društveno odgovorne kompanije. NCR kompanija je kroz NCR fondaciju već podržala 4 slična projekta u Srbiji. Za ovaj projekat smo izdvojili 100.000 dolara, ali osim finansijske pomoći, ono što je nama jako bitno, što planiramo da kroz volonterski rad i aktivnosti nastavimo da podržavamo realizaciju projekta i podižemo svest o problemima sa kojim se suočavaju i deca i njihove porodice i da damo primjer drugim kompanijama da prate naš primjer. Lokalna samuprava čini velike napore u svim pirotskim školama, učenici i njihovi pedagozi imaju idealne uslove za rad. Srce grada jeste otvoreno za svu decu Pirota, posebno za dečicu iz škole Mladost. Grad Pirot zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije je prošle godine rekonstruisao celokupnu školu i zaista smo stvorili dobre uslove za decu. Takođe, ova škola je pristupačna škola za svu decu i žela bih da kažem da sada kad imamo dobre osnovne uslove možemo nadgrađivati. Na neki način je i pokazatelj da je dobro što je škola Mladost konkurisala za ovaj projekat, za kuhinju i da nadgrađuje i da poboljšava dodatno uslove za ovu decu. Lokalna samouprava priprema projektnu dokumentaciju za izgradnju fiskulturne sale i uređenje dvorišta škole Mladost. Kada sve to bude realizovano, škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost iz Pirota biće jedna od najopremljenijih i najboljih specijalizovanih škola u Srbiji.